Stečajni upravnici su dužni da na sajtu Agencije za licenciranje stečajnih upravnika da kvartalno izveštavaju sve svoje poverioce, stečajne poverioce, to su i radnici, o stanju stečajne mase, o onome što se prodalo, koliko ima novca na računu, koliko je oročeno. To je, znači, obaveza svakog stečajnog upravnika da uvećava stečajnu masu. Da, to je teorija, a praksa šta kaže? U praksi to jedino ispunjava 1. maj i još jedna firma, ja mislim da je to ATP. Ostali nemaju na sajtu izveštaj, ja to stalno pratim, jer radnici pitaju i mene. Ja kažem ovako radnicima, svi radnici čije su firme u stečaju moraju da znaju ko je njihov predstavnik u odboru poverilaca. Odbor poverilaca u svakom stečajnom postupku broji 5 članova, od toga je jedan predstavnik radnika. U dosta slučajeva to je bivši sindikalista kome radnici veruju, on je sad u odboru poverilaca. Ili neko drugi koji nije se bavio sindikalnim radom, ali kome radnici veruju. Što se tiče 1. maja... U konkretnom slučaju... U kogu slučaju, kod 1. maja Nenad Jovanović. Da mu ne kažem, nadimak svi ga znaju, Kriška. Znači, Nenad Jovanović... Nenad Jovanović. Da, on je bio u vrhu sindikalne organizacije pored Zorana Živkovića u 1. maju i on je tu. E sad, oni treba i u ostale firme. Meni nije ni obaveza da znam, ja i ne znam u ostalim firmama koje odbor ima poverilaca. To, kada je skupština poverilaca, tad se bira odbor i treba da se zna ko je predstavnik radnika. Zašto? Zato što je stečajni upravnik, pored toga što treba na sajtu da se pojavlje, on treba da izveštava odbor poverilaca o svemu ovome što smo pričali. Šta se prodalo, šta se nije prodalo, koliko ima para, ali radnici ne znaju. Jednostavno, ja kad ih pitam ko je u vašem odboru, vaš... Izvinite, Nenad Jovanović još uvek aktuelni predstavnik radnika u odboru? Tako je, on je aktivni predstavnik, ali koliko sam čuo, on je trenutno zaposlen u Beogradu, našao neki posao. Tako da, dobro, znači on nema kontakt s radnicima, a pitanje je da li ima kontakti u odboru? Pa, sigurno ima kontakta sa odborom, pošto on je... Jeste vi čujete sa njim? Ne, ja i nije moja voza, se čujem sa njim.